Scenica Sandra Rešić konačno otvorila srce u toku je radio, emisija Amnezija koju vodi i uređuje reper Nenad Aleksić-ša, njegov naredni gost je pevačica Sandra Rešić koja je otvorila dušu o svim aktuelnim temama u Beloj kući. Rekla si da si očekivala preki prijateljstva sa Dejanom, ali ono što ti stoji u glavi je njegova izjava da je sve bila gluma, počeo je Ša razgovor. Da. Šokirana sam. Nisam to očekivala da sam folirant, morbidno. Treba da ga bude sramota. Ja ga neću vređati nigde, mislim da je loš čovek, ne zato što je dva puta izdao, nisam očekivala lepe argumente, nego prosto nisam očekivala da će argumenti i traženje krivca u meni. Mislim da je Dejan Dragojević loš čovek. Ja sam neko ko pokušava da nađe nešto dobro, ali kod njega više nema dobrog. Ja se nisam borila za njega niti pišala po njemu kao on po meni poslednjih dana. Mene njegove reči jako povrede, gledam da sebe guram napred i ne razmišljam o njemu. Imam potrebu da pitam nekoga šta se desilo, iako znam sve šta se desilo. Trudim se da pređem preko toga bez suza. Prestaće da boli u nekom trenutku. Kad te neko toliko puta povredi, zgadi ti se. Ponizio me bez ijedne uvrede. Tu više nema priče i kraj, ja njega nisam pogledala od subote ni jednom. Nemam potrebu da promenim mesto za crnim stolom, pričala je Sandra. Šta se dešava sa ostalim dešavanjima u kući? Pitao je Ša. Što se tiče cara, on je inadžija, Ana ide svima koji su ostavljeni, meni je to budalaština, ona da je bila pametna bila bi sama. Za mene se ona ovde najviše ponizila. Dalila će se pomiriti sa carem, očekujem to, rekla je Sandra. Miki Đuričić je ušao u studio i prekinuo Sandrino izlaganje, ja bih samo jednu rečenicu, nešto razmišljam, svi ljudi koji prave kako se potresaju kada mi komentatori pričamo. Kada bi ovde bili normalni ljudi, ja bih bio normalan, hvala vam. Da nema vas budala ja ne bih imao ulogu ovde, i retko ko od komentatora će nekoga povući za ruku i reći nemoj to da radiš nego čekamo da neko napravi. Tako da samo i mi golo, pričao je Miki Đuričić. Marko Đedović je iznerviran Mikijevim rečima upao u studio radija i žestoko mu odbrusio. Ti ovde glumiš moralni sud, mani se toga. Meni je rečeno da budem ja. Ja ne treba da preispitam ljude. Ja kada nekome kažem da nešto ne radi, vi kažete pustite ih da budu oni. Sad su svi, a neko manje ili veće, drao se Đedović. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.